Dobro veče, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku Pirotskog okruga na Dlanu za 29. oktobar. U večerašnjoj emisiji između ostalog saznaćete. Fabrika vode u Pirotu i uz energiju sunca i SCADA sistem. Građani izabrali dva projekta za participativno budžetiranje. Tanja Denčić, učenica gimnazije, osvojila glavnu nagradu na festivalu Filmski front. Iznenađenja vrebaju iza svake krivine, ali uz stare prijatelje svi putevi su poznati, a svaka ruta sigurna. Jednom kasko, uvek kasko. Dunav osiguranje. Voda za piće u Pirotu i dalje je kvalitetna i nema problema u vodosnabdevanju. To je jedan od zaključaka gradonačelnika Pirota posla ovonedeljnog kolegijuma sa direktorima javnih preduzeća. Sastanak je održan na lokaciji crpne stanice Berilovac, a ova fabrika vode će uskoro funkcionisati i uz solarnu energiju. Piroćanci piju dobru i kvalitetnu vodu. Da to tako bude i ostane, znači i fabrika vode na lokaciji crpne stanice Berilovac. Ona funkcioniše uz automatizovani SCADA sistem praćenja i kontrole vode u sistemu vodovoda. Sa ove crpne stanice se 132 litara u sekundi upumpava u vodosnabdevanje grada. Ovde, kao što ste mogli i vi da vidite, postoje 4 filtra za otklanjanje svake nečistoće iole, one u bukvalno mikročesticama, tako da građani Pirota piju zdravu, kvalitetnu vodu i vodovod Pirot je jedan od najboljih u Srbiji. Pored toga, nastavlja se osavremenjavanje vodosnabdevanja. Sugrađani naši znaju, pogotovo oni koji žive u Tijabari, da smo imali ranije mnogo problema kada je u pitanju mrtnoća vode. Eto, vidite, to se sada ne dešava. Dešava se na Krupcu, ali ova fabrika vode, ja bi je sad tako zvao, apsolutno uspeva da otkloni sve probleme koje smo do sad imali. Znači, ono što smo hteli, postigli smo, a to je da u svakom trenutku grad Pirot ima dovoljno kvalitetne vode. Fabrici vode, u koju je uloženo 1,7 miliona evra kroz program KfV-a, već za mesec dana će pomagati i energija sunca. Profunkcionisaće solarna elektrana snage 150 kW koju su finansirali grad i Ministarstvo energetike. Očekujemo da, pošto ove pumpe troše dosta električne energije, da imamo uštedu od najmanje 30%, što će nam omogućiti naravno da taj novac uložimo u neke druge investicije, u neke druge poslove. Vrednost ovog posla je negde, odnosno reći ću tačnu cifru na tenderu, 16 miliona 770 hiljade dinara. Već koliko sutra ćemo krenuti sa izradom projekta za Kavak. Da, i na crpnoj stanici Kavak, ali i na drugim mestima gde imamo veću potrošnju struje, takođe instaliramo solarne elektrane, jer svaka ušteda, umesto da plaćamo struju, ide u osavremenjavanje sistema. Ako je u pitanju vodovod, osavremenjavanje vodovoda, ako je u pitanju komunalac za njih, ako je u pitanju sportski centar, a i to nameravamo za ulaganje u sport. Dakle, to nam je neka tendencija koju ćemo nastaviti i narednih godina. I na krovovima škola, multifunkcionalnog centra i doma kulture i drugih. Za neke objekte grad već ima energetske pasoše, uz svaki je neophodna i projektna dokumentacija. Grad stalno prati javne pozive za subvencije lokalnim samoupravama i u ovoj oblasti. O trošenju para iz dela gradskog budžeta za narednu, kao i prethodnih godina, ponovo su Piroćanci odlučivali direktnim glasanjem. Za 7 godina realizovanja participativnog budžetiranja u Pirotu ove godine je bilo najmasovnije glasanje. Povećan je iznos u ovom fondu, a ovogodišnji rezultati su poznati. Glasalo se u Pirotu i online i u gradskom uslužnom centru. Na anketnom listiću Piroćanci su birali između 5 projekata na osnovu predloga građana za participativno budžetiranje. Izborna trka bila je neizvesna do poslednjeg dana dvonedeljnog glasanja. Na kraju, na ovim izborima, 7. po redu te vrste u Pirotu, 2 pobednika. Pobedio je projekat asfaltiranje postojećeg igrališta u selu Staničenje sa 1121 glasom, a na drugom mestu je uređenje centra sela u Poljskoj Ražani, postavljanje sprava za vežbanje sa 972 glasova ukupno. Tako da je Komisija za participativno budžetiranje nakon analize ovih glasova
predložila i donela u stvari odluku da se oba predloga nađu u budžetu za 25. na realizaciju. Fond je do sada bio 1,5 milijardi dinara za ove namene i ove godine je bilo tako, ali s obzirom da ova dva predloga imaju veću finansijsku sredstva potrebna za realizaciju istih, mi smo odlučili da za budžet za 25. u nacrtu predloga se nađe iznos za ove namene od 2,5 milijardi dinara. Više se ove godine glasalo online. Ovogodišnje glasanje oslikava i najveća izlaznost kada je u pitanju izjašnjavanje građana o projektima za finansiranje u sklopu participativnog budžetiranja. Zahvalila bih se ovim putem ispred gradske uprave na ovolikom odzivu građana. Svakako je poboljšali smo učešće građana u odlučivanju o tome kako će se sredstva trošiti. To su sve naši poreski obveznici, tako da je ovo najmasovnije glasanje za zadnjih 7 godina koliko se ovaj proces provodi. Evo, prošle godine smo imali 600 glasova ukupno, a sada gotovo 2,5 hiljade. Zaista je dobar odaziv. Preostala 3 projekta koja su bila u konkurenciji neće biti zaboravljena, bit će prosleđena nadležnim službama, kaže Malinovićeva. Film U limbu osvojio je glavnu nagradu na ovogodišnjem filmskom frontu u festivalu u Novom Sadu. Autorka ovog ostvarenja je maturantkinja gimnazije Tanja Denčić i ona je sagovornica koleginice Ane Filipović-Gokić. Pirotska gimnazija u ovom trenutku školuje 3 generacije u onom specijalizovanom odeljenju za scenski i audio-vizualne umetnosti. I napomenuo si, još jedna nagrada, Tanja Denčić, učenica 4. razreda ovog odeljenja, osvojila je izvanrednu nagradu. Ona će, naravno, reći više detalje na juče ili za vikend održanom festivalu. Filmski front, naravno, i o samom festivalu, o uspehu, o očekivanjima, nadanjima i rezultatima upravo sa Tanjom Denčić danas. Tanja, najpre još jednom čestitke, mi smo se i tokom jučerašnjeg dana čule. Je li očekivano ili neočekivano? Ovo je bilo u potpunosti neočekivano, s obzirom da je konkurencija, iako je to nekako grub naziv, bila jako velika. Imali smo filmove iz svih država, svi su oni bili jako kvalitetni i na neki način moja inspiracija da nastavim, da radim dalje. Film interesantnog naziva, pretpostavljam da je i negde tematika takva. Jeste, film U limbu, uglavnom radi se o junaku Luki, koji je u limbu svakodnevice, da kažem. Nije ni u raju, ali nije ni baš u paklu. I uglavnom on spas nalazi u jednoj zlatnoj ribici. Problem nastaje kada on ni zbog zlatne ribice, ni zbog zaključanih vrata ne uspe da izađe iz te ribarnice i ne uspe da ode sa svojim ljubavnikom. Tu dolazimo do ideje koje nisu nam najveći protivnici oni oko nas, već sami mi. Koliko si imala, da kažemo, negde podršku u kolegama, to jest, ajmo tako da ih nazovemo, u školskim drugovima, drugaricama, ovo je specifično odeljenje, manjeg je formata, imate drugačiji sistem rada, možda otvoreniji, ne onako striktan kao deca u ostalim odeljenjima Pirotske gimnazije. Koliko su oni tebi negdje bili podrška da ovu ideju negde uobličiš na ovaj način, u ta 4 minuta, ali tako, toliko traje film? Da, baš zbog toga što smo malo, mi smo se od prve godine držali zajedno, za razliku možda od nekih ostalih odeljenja gde je to teže da se ispuni. Uglavnom, dobila sam potpunu podršku od njih, moji drugari su statirali u filmu, radili su na filmu, kuvali kafu. Set je trajao negde 12 sati, mi smo snimali od 7 popodne do 7 ujutru i kada sam ih posle pitala kako im je bilo, svi bi rekli da im je to bio najbolji dan u životu, što mi poprilično laska. Pored njih veliku podršku sam imala od glumaca Narodnog pozorišta, mislim našeg Pirotskog pozorišta, davali su glas ribici i oni su glumili u filmu, a pored toga najveću podršku sam imala u svom mentoru, asistentu režije Jovanu Dopuđu, koja je čak iz Beograda došao ovde da mi pomogne, našao snimatelja koji je takođe iz Beograda i ja sam tu neizmerno zahvalna. Rekla si, jaka konkurencija, različite teme, mislim da je festival i međunarodni, koliko sam mogla da kažem, u onim kratkim
pričama preko Facebooka da saznam. Koliko za nekog mladog čoveka koji već se opredeljuje i prati svoj put i ne odustaje od toga znači ta komunikacija na festivalima s ljudima? Pretpostavljam da je drugačije, da se dobije neka jasnija slika onoga što ti lično želiš u budućnosti. Tako je. Pa, komunikacija je nekako najvažnija u ovom poslu, barem do sad, za ove 4 godine sam to saznala. Meni je problem baš ta komunikacija, imam veliku tremu i baš zbog toga nekako imam najveći pokretač da idem dalje i da se suprotstavljam sebi, kao što sam i prikazala u ovom filmu. 4. godina, kakvi su planovi? Obično oni koji planiraju da upišu režiju, to urade i ranije, ali tako postoji ta mogućnost da se ranije konkuriše? E, pa da, ja vidim svoju karijeru jedino u režiji. Ja sam probala u 3. godini da upišem režiju na Fakultetu dramskih umetnosti. Baš ovaj film je bio za prijemni, međutim svoju sreću je našao na festivalu, a ne na fakultetu. To me samo podstiče da nastavim dalje. Neću da odustanem od režije, probaću gde god mogu i to je to. Zašto režije? Šta je ono što je tebe obuzelo kad je ovaj posao u pitanju? Pa, za osobu koja u 1. godini nije ni znala šta je režija, ovo je zaista nekako neočekivano i baš van moje komfort zone. Mislim da me to nekako i najviše privlači. Daje mi vetar u leđa, tera me da idem dalje. Svaki dan, nekako sa režijom, svaki dan vidim novu lepotu u svetu oko meni i novu ideju za film. Koliko su profesori koji rade sa vama u ovom odeljenju podrška, potpora, više od profesora, prijatelji, roditelji? Tako je. Profesori daju sve od sebe. Glavni junak u ovom filmu je baš glumio naš profesor scenskih umetnosti Miloš Sokolović. Morao je tu zbog scene padanja da pada jedno 10 puta, izašao je sav u modricama, ali on nije odustao, bio je tu za nas, bio je prijatelj, podrška, na neki način i porodica. Pored njega, školske porodice, moji roditelji su takođe bili izuzetna podrška, moj otac je takođe glumio u ovom filmu i nadam se da je svima njima bilo to lepo i da im je značilo koliko i meni. Anja, hvala ti na ovom razgovoru, mnogo uspeha u budućnosti i sreta ćemo se mi još, čini mi se. Nadam se, hoćemo. Hvala. Da, čuli ste najnovije informacije iz Pirotske gimnazije, još jednom da podsjetimo sve gledalce, možda one koji su se sad upravo uključili. Anja Denčić, učenica 4. razreda Pirotske gimnazije, osvojila je izvanrednu nagradu na filmskom festivalu Filmski front i očekujemo od nje mnogo toga u budućnosti. Toliko za sada iz gimnazije, profesora nema zato što su u toku i testovi, tako da nismo želeli da remetimo upravo onaj redovan nastavni proces u gimnaziji. I dalje o temama iz oblasti kulture, ali i obrazovanja, i to onog stručnog usavršavanja. U Narodnoj biblioteci Pirot danas je održan seminar Biblioteke, moderni centri zajednice. Predavači su bile Bojana Maričić iz Narodne biblioteke Užice i Jelena Vučinić iz Narodne biblioteke Srbije. Cilj seminara Biblioteke Moderni centri zajednice održanog u Pirotu je da kroz teorijski i radioničarski rad osnaže ulogu javnih biblioteka, popularizuju postojeće i uvode nove usluge. Autori programa ističu da je ovom pozivu neophodno profesionalno i neformalno celoživotno usavršavanje. Tiče se primjera dobre prakse u zemlji i u inostranstvu, ali koji nam mogu pomoći ukoliko i nemamo novca ili imamo malo novca, ali najbolje ako imamo mnogo novca i prostora i resursa ljudskih, da to realizujemo. Ali to su neki primjeri i inače je podsticajan seminar koji služi da bi se dalje razvile ideje koje bismo mogli, znači uz pomoć naših kolega, uz pomoć lokalne zajednice, uz pomoć partnerstva, razvijati i unapređivati vezano za struku naravno. Ovaj akreditovani seminar je samo jedan od programa stručnog usavršavanja Narodne biblioteke Srbije. Jako je važno da svi budemo podrška jednim drugima, prvenstveno Narodna biblioteka Srbije, a onda i ostale sve biblioteke koje zaista divno rade. Ono što ja uvek kažem, upravo ta inicijativa, ideja treba da protekne od bibliotekara,
sva sredstva druga, znate, i materijalna i resurski ljudski, to je neko drugi će da obezbedi, to će se već za to naći načina, ali prava ideja, taj entuzijazam, volja i želja da biblioteka i u Pirotu nastavi ovaj svoj rad još bolje i nekako da bude onako još uspešnija, zavisi sami bibliotekara. Program seminara pruža informacije o unapređenju postojećih i uvođenju novih usluga koje se zasnivaju na strategiji osmišljavanja misije i vizije, ali i aktivnosti biblioteka usmerenih ka korisnicima. Pratite Hroniku okruga, a svakog posljednjeg ponedeljka u mesecu Piroćanci imaju priliku da uživaju i u klasičnoj muzici. Oktobar u koncertnoj sezoni Doma kulture bio je u znaku nastupa Adema Mehmedovića, pijaniste, kompozitora i producenta iz Novog Pazara, koji se školovao i nastupa širom sveta. Voli da meša žanrove i u svom autorskom radu, a to prikazuje i u koncertnom programu. Mešavinu nota klasike i džeza pijanista Adem Mehmedović predstavio je i na prvom koncertu u Pirotu. Mešavina klasične muzike, džez muzike i mojih originalnih kompozicija, pošto sam izgradio svoju karijeru i kao pijanista i kao kompozitor, pa sad evo već neki duži niz meseci na repertoaru je i jedno i drugo i treće, tako da zasad publika odlično reaguje na sve to, pogotovo na ove moje originalne miksove džeza i tradicionalnih narodnih, pogotovo balkanskih sevdalinki i to. Tako je pirotska publika uz dela Šopena Prokofjeva Lista mogla da čuje i njegov aranžman balkanske pesme Aj mene majka jednu ima, njegovu čik koriju, ali i tri džez impresije. Kada komponujem, najviše se oslanjam na klasičnu formu, na duh tog našeg balkanskog folklora i na harmoniju, melodiju i ritam iz džeza. Vidim lepotu u svakom muzičkom žanru i nikad mi nije bio problem da šetam iz jednog žanra u drugi i da na neki svoj način kuvam svoju originalnu muzičku čorbu. Trenutno radim na solo albumu za istu stvar. Znači, u pitanju je originalni aranžman sevdalinki, nešto kao, bukvalno mi je inspiracija bilo Rahmanjinov ruske pesme i to tako na neki originalan način, ali dosta virtuozno. Planira da mu to bude i doktorski rad. Za taj nivo studija planira da se prijavi na fakultetu u Helsinkiju i Amsterdamu. Nastupa solo, ali i sa svojim kvartetom, sa kolegama sa Berklija, gde je studirao, školovao se i u Salzburgu. Rado će se, kaže, vratiti u Pirot, kojim je oduševljen. Slikom sa ovog koncerta završavamo večerašnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.